kada vi svim svoj deci koji idu date besplatno udžbenike, jer je ogroman broj roditelja ugrožen 1. septembra kad treba da im kupi jakne, cipele, patike, ako neka deca u Švedskoj imaju to, ako deca u Engleskoj imaju to, ako deca u pola Evrope, a što naša deca to da nemaju? Pa onda kad im kažeš nemoj da baciš ovu kesu zato što je odvratna i grozna, razumeš, i baciš na smeće, onda možda mu tražiš da ne baciš. Jer si mu dao i te udžbenike i besplatno obdanište i mesto, jer si mu dao školu, e onda možda tražiš nešto od njega.